Dragi prijatelji, večeras ćemo u čudnim pričama obraditi jedan slučaj koji se desio 2004. godine u Vinkovcima, u Republici Hrvatskoj. I ne sme biti zaboravljen zato što je jako čudan, a Boga mi i ima jaku poruku za mnoge ljude. Naime, 9. septembra 2004. godine u policijskoj stanici u Vinkovcima zazvonio je telefon dežurne službe. Negde oko 10 časova ujutru javio se jedan gospodin i prijavio je da se u stanu u Zvonimirovoj ulici broj 2 u Vinkovcima nalazi mrtva žena. I kada je dežurni policajac zaprimio ovu prijavu, on je odmah otišao do svog načelnika i rekao mu je: šefe, upravo sam dobio poziv od jednog gospodina koji je kao gost došao kod svog prijatelja u njegovom stanu u ulici Kralja Zvonimira broj 2 i u spavaćoj sobi istog stana pronašao je mrtvu ženu. Kada je načelnik čuo o čemu se radi, rekao je: pošalji patrolu policije da vidi da li je prijava tačna i ako jeste, odmah neka jave da bismo organizovali uviđajnu ekipu. I samo 15 minuta posle toga policija se našla u stanu na navedenoj adresi zato što se on nalazi u najstrožem centru Vinkovaca. Odmah su ustanovili da u spavaćoj sobi na drugom nivou stana zaista leži jedna gospođa i kako pretpostavljaju na prvi pogled najverovatnije se radi o prirodnoj smrti. A ko je bila zapravo ta gospođa? Njeno ime je Marija Dekanović. Marija Dekanović je rođena 1952. godine i po završenoj osnovnoj i srednjoj školi ona je počela da radi u jednoj firmi koja se bavila turizmom. Tu upoznaje jednog gospodina za koga se kasnije, posle jedne kraće veze, i udaje. Taj gospodin se zvao Antun Dekanović, rođen 1948. godine u Vinkovcima i važio je za jednog od najuglednijih ugostitelja ne samo u Vinkovcima, nego malte ne u čitavoj Hrvatskoj. Porodica Dekanović je važila za imućnu porodicu i oni su, kao što sam rekao, u samom centru grada imali luksuzan stan od 300 kvadrata, gde se i desio sada ovaj slučaj po kome je policija krenula da radi. Marija je, kada je stupila u brak sa Antunom, podržavala svog supruga u svim njegovim idejama i oni su tih 80. godina otvorili i prve restorane u Vinkovcima. A kasnije, kada je došlo do rata i kada je rat prošao, Antun Dekanović uz podršku svoje supruge počinje da se bavi i hotelijerstvom. Prvo otvara hotel Slavonija u samom centru Vinkovaca, otvara mnoge luksuzne restorane na autoputu ka Zagrebu i u samom Zagrebu otvara nekoliko hotela i čuvenih restorana. I ovaj čovjek je važio za jednog od najbogatijih ljudi ne samo u Vinkovcima, nego u čitavoj Slavoniji. I svi su ga znali. Kada bi neko rekao Antun Dekanović, odmah se znalo da se radi o najuglednijem čoveku iz sfere turizma i ugostiteljstva i da se radi, znači, o čoveku koji je bio pravi baja. Posebno su ga svi znali u Vinkovcima. I Marija ga je podržavala u svemu, a Boga mi i on nju. Jer ne kaže se uzalud da iza svakog uspešnog muškarca stoji jedna jaka žena koja ga podržava i koja mu je vetar u leđa. Ona mu 1997. godine daje predlog da oni kupe i stan u centru Zagreba, zato što je ipak Zagreb prestonica, tamo je centar, znači, svih zbivanja u Hrvatskoj, tamo je centar školstva, a njihova deca upravo treba da krenu u srednju školu i da je najbolje da se oni sa srednjim obrazovanjem i kasnije fakultetom obrazuju u glavnom gradu, u Zagrebu, što je Antun odmah prihvatio kao nešto što je sasvim normalno. Marija je kao majka želela da
njen sin i ćerka, koje je izrodila u braku sa Antunom, jednog dana budu prava gospoda iz Zagreba. I naravno, žena je ispravno razmišljala. Imamo sada dosta nekretnina, imamo novca, školovanje dece u Zagrebu neće biti problem, a nadam se, kako je govorila svojim prijateljicama, da će za nekih 6 meseci do godinu dana i Antun sa sedištem svoje firme preći za Zagreb i da mu glavna direkcija bude u Zagrebu, jer koliko, kaže, vidim, sve glavne poslove je i prebacio u glavni grad. 97. godina je na neki način bila prelomna za porodicu Dekanović. Antun je zbog svojih poslova ostajao preko cele nedelje da radi u Vinkovcima, a vikendom je odlazio da obiđe porodicu u glavnom gradu. I to je nekako funkcionisalo u početku sve kao nešto normalno, sa nadom da će Antun za koji mesec, a možda i godinu dana, preći konačno za Zagreb. I kad god bi došao, Marija bi mu rekla: Antune, puno mi nedostaješ, i meni, a i deci. A mogao bi malo da smanjiš posao, da prepustiš to da rade menadžeri, a ti da budeš više sa nama. Antun bi na to odgovorio: zna, Marija, ti znaš koliko ja volim tebe i decu, ali sada sam pogodio velike poslove u Vinkovcima i ne mogu da odem najmanje za još godinu do godinu i po dana. A posle toga ću sigurno doći za Zagreb i sve će biti onako kako smo planirali. Ti moraš biti ovde, pre svega zbog dece. Eto, i ćerka je stasala u devojku, možda sutra napravi neku glupost da se zaljubi u nekog mangupa, jer Zagreb je veliki grad i opasan grad. Ovde ima svašta i treba biti sa decom i voditi računa o njima. Treba im čvrsta ruka. I Marija je onako u šali rekla: Antune, nemoj ti o tome da brineš ništa, vodim ja računa. A curica mi se poverila da je zaljubljena i najverovatnije je sigurno počela da flertuje sa nekim mladićem. Antun, kada je to čuo, rekao je: vidi, Marija, moraš strogo da vodiš o svemu računa, da li je u pitanju neki dobar momak iz dobre porodice, moraš da ga upoznaš, znači da ga dovede, da mi znamo sa kim izlazi naša ćerka, a ne sutra da se ispostavi da je neki mangu. I ona je rekla: ok, to će tako i biti. I ta nekako 2004. godina bila je godina na koju su oni puno računali. Pre svega, Marija se nadala da će te godine Antun konačno sa poslovima preći za Zagreb i da mu tamo bude direkcija, a da njena deca će upisati željene fakultete, jer ćerka je upravo završavala srednju školu, a sin je trebao da pođe u 4. razred srednje škole. I na početku te 2004. godine, negde u martu mesecu, Antun Dekanović, dok je bio u svojoj firmi na poslu, dobio je moždani udar. Svi njegovi radnici bili su u šoku, zato što je Antun bio pre svega izuzetno dobar čovek i dobar gazda. Njega su njegovi radnici obožavali. On je o svima vodio računa, da li su raspoloženi tog dana došli na posao, da li slučajno imaju, ne daj Bože, neki problem u bilo kom smislu, pa i u finansijskom. Uvek je govorio svojim zaposlenima: nemojte se nikada ustručavati da ako ste u nekoj finansijskoj krizi, da se obratite meni lično. Naravno, radnici su takvog poslodavca voleli. I Antun je vodio računa ne samo o svojoj porodici, i on je Mariji, ja verujem, davao dosta novca u kešu, onoliko koliko je on smatrao da je dovoljno za školovanje dece i da bi ona živela u glavnom gradu, bez obzira što su imali svoj stan, ali on je odredio neku cifru i rekao je: ovo je znači i za garderobu, da ima, znači da se lepo obučete, da nekad izađete nešto kupite, da ručate u nekom restoranu i za sve ono što vam je potrebno. A ako nešto usfali, tu sam, samo mi javite i ja ću vam ili poslati ili doneti novac vikendom.
I to je sve tako funkcionisalo. Međutim, kada se desio taj njegov prvi šlog u martu 2004. godine i kada je Antun izašao iz bolnice, radnici su primetili da se njihov poslodavac dosta promenio. On je bio totalno nervozan čovek, zapravo to više nije bio onaj Antun koga su oni poznavali. Znao je nekada bez razloga da viče na zaposlene, posebno na sekretarice, u smislu zašto niste obavestile moje poslovne partnere za taj i taj događaj i tako nešto, a kada bi on se izvikao na njih, one bi rekle pa mi smo to uradile još pre 10 dana, zato što ste nam tada dali odmah šta treba da uradimo i mi smo to prosledile vašim poslovnim partnerima. I onda bi se on setio, a da, sećam se toga, i oni su primetili da on postaje ne senilan, nego da jednostavno se ne sjeća nekih događaja. Posebno je počeo da zaboravlja imena svojih poslovnih saradnika, pa i samih radnika koji već godinama rade sa njim. I svi su se brinuli zbog toga. Jedna od njegovih radnica je obavestila i njegovu suprugu Mariju da nešto nije u redu sa Antunom i da ona povede računa o tome. I Marija je došla za Vinkovce iz Zagreba. Razgovarala je sa svojim suprugom, interesovala se da li redovno ide na terapije koje su mu prepisane od strane lekara, šta sve dalje treba da radi, i rekla mu je da on sada po savetu lekara treba da ide u neke banje, ali mu je savjetovala da se preseli kod nje i kod dece za Zagreb. Zato što u Zagrebu, kako je ona njemu objasnila, ima savremenijih klinika, boljih lekara, na kraju krajeva to je glavni grad i tamo ima boljih uslova za lečenje. Antun je rekao, nemoj ti o tome da brineš ništa, prvo moram ovde da završim sve šta imam, a onda će biti tako, doći ću za Zagreb. Međutim, primetio sam da ti u poslednje vreme trošiš mnogo novca i to mi je nekako malo čudno. I ona je onako rekla, Bože Antune, pa otkud ti ta ideja, trošim kao i do sad, onoliko koliko si mi ti odredio. Međutim, nešto se zaista čudno dešavalo u Antunovoj glavi i posle tog šloga koji mu se desio, ja mislim da je to njegovo ponašanje bilo zapravo posledica istog. I bez obzira što Antun nije imao neke oduzetosti tipa facijalne oduzetosti ili ruke ili noge, Antunov mozak je pretrpeo izvesna oštećenja. I to se manifestovalo u njegovom ponašanju i naravno i u razmišljanju. Mnogi misle da je Antun posle ovog moždanog udara navodno dobio i paranoju. Međutim, ja nisam siguran da li je to baš tako, ali to su neke pretpostavke koje nisu zvanično potvrđene od strane lekara, ali navodno je Antun počeo da se ponaša kao da ga neko stalno prati, kao da mu neko stalno smišlja zlo i da to navodno sve organizuje njegova supruga Marija. Porodica Dekanović posle ovog Antunovog zdravstvenog problema, odnosno šloga, postaje neka druga porodica. Živi na jedan sasvim drugačiji način. Antun Dekanović sada kada odlazi da obiđe familiju u Zagrebu, odlazi nenajavljen, odlazi i u toku radnog dana. Dolazi u neke sitne sate, ulazi u stan i onako na prepad kontroliše ženu u fazonu: Marija, šta ti sada radiš? Žena kaže, pa mislim, gledam špansku seriju kao i sve normalne žene. On bi rekao, šta je tu normalno, ti samo sediš, trošiš pare, moram ja da vidim da li slučajno ima nekog još ovde u stanu. Ide, otvara one ormane za garderobu, garderobere, kao nekog traži, zaviruje ispod kreveta. Žena je baš bila onako šokirana njegovim ponašanjem. I kaže, pa mislim, koga ti to tražiš? Kaže, ja mislim da s obzirom da si ti povećala potražnju novca, da si pronašla nekog
mladog i zdravog ljubavnika. Kaže, Antune, pobogu, šta ti to pričaš, otkud ti ta ideja? Ja tebi i dalje volim, ajde ponašaj se normalno. Deca su izašla sada u grad, treba da se vrate iz grada i nemoj da nas zateknu u ovakvoj nekoj neprijatnoj situaciji da se mi svađamo zbog nekih nepostojećih ljubavnika. I videla je ona da sa Antunom nešto nije u redu, generalno, na tom njegovom psihičkom planu i odlučila je da i ona njega poseti u Vinkovcima. I to je i uradila. Otišla je do njihovog stana koji se nalazi u ulici Kralja Zvonimira broj 2. To je jedan luksuzni stan od preko 300 kvadrata. Ona je bila tog vikenda tamo. Antun je nešto glumio kao da je srećan zbog toga i posle tog njenog dolaska Antun je primetio da fali njegov pištolj koji je on imao. I sada, ja ne znam iz kog razloga, Antun je počeo da sumnja da je njegova Marija uzela taj pištolj kako bi ga dala svom ljubavniku u Zagrebu, koji treba da dođe kao maltene neki komandos ovde za Vinkovce i da ubije Antuna. I on je to onako čvrsto počeo da veruje, čak je to rekao i jednom svom poznaniku. On mu je rekao, Antune, ti moraš da redovno odlaziš kod psihijatra i da se posvetiš svom lečenju. Malo popusti sa ovim poslovima, povuci ručnu, počni da više forsiraš svoje menadžere i mlađe saradnike koji definitivno su u firmi postali posle tvog zdravstvenog problema ljudi koji vode kompletni posao i ti moraš da im veruješ. I kada ga je taj njegov prijatelj saslušao, on je rekao, u redu je sve to, Antune, što ti meni to pričaš, možda je to na kraju krajeva i tako, ali budi siguran da puno grešiš. Pre svega ne veruješ svojoj supruzi, koja je majka tvoje dece, koja ti je bila verna i odana sve ovo vreme dok si stvarao svoju imperiju. I ona je i dan danas uz tebe. Ja ne verujem da je ona došla iz Zagreba ovde kako bi odnela pištolj svom navodnom nekom prijatelju, koga možda na kraju krajeva i ima, ali sumnjam da ona hoće da ti nanese neko zlo. Ti moraš malo više da veruješ i svojoj supruzi, moraš da veruješ i svojoj deci, a pre svega i ljudima sa kojima radiš. Ti u svima sada vidiš svoje neprijatelje koji planiraju da te pokradu. Ti moraš da veruješ tim ljudima jer oni su godinama uz tebe i vole te. Ja ti savjetujem da odeš kod psihijatra i da mu ispričaš sve ovo što si meni rekao, jer tebi je potrebna lekarska pomoć. Naravno, Antun ga je saslušao, ali više ga nikada nije pozvao na kafu. Zato što je mislio da je i on umešan u tu neku zaveru koja se kuje navodno oko njega. Sada, svi oni koji su znali Antuna Dekanovića, oni su znali da je on čovek koji ima svuda veze, da ima puno para i da je sve neke svoje probleme koje je imao ranije rešavao novcem. Mislili su i sada je trenutno u krizi zato što je posle šloga malo onako senilan, ne zna neke stvari, ne može da se seti, neka imena je zaboravio, ali vratit će se on u funkciju posle određenih lekarskih redovnih terapija i bit će to onaj stari Antun Dekanović. Međutim, da li je to bilo tako? Ne. Antun je sve više zapadao u neki svoj svet nepoverenja. Nikome nije verovao. Čak u jednom trenutku, kada je došao neki čovek da ga obiđe i da mu predloži kako treba da se organizuju neka svadbena veselja za mesec, dva u njegovom hotelu i hteo je da rezerviše određene datume, Antun je rekao, dobro, mislim, to je dobar predlog, ali javit ću ti ja za 20 dana
da li uopšte mogu ja to da organizujem kako si ti to zamislio, jer imam i ja neke planove baš za taj period koji si ti tražio. I naravno čovjek ga je saslušao, popili su tu po neko piće i otišao je. Sada, Antun telefonom malte ne svakog dana smara svoju suprugu, Mariju, zove je u Zagreb na fiksni telefon da bi proverio da li je ona kod kuće ili je otišla negde da se provodi sa nekim i stalno pita gde mi je pištolj, gde mi je pištolj. Žena ga ubeđuje da ona nema pojma šta je sa njegovim pištoljem i da je najverovatnije on svoj pištolj negde ostavio i da ne može da se seti. A možda ga je, kaže, nekome i dao. Zašto je ona u stvari to radila? Ona se plašila da Antun Dekanović sebi ne oduzme život. Ona je taj pištolj, kada je dolazila, znači iz Zagreba za Vinkovce, uzela iz kasete gde ga je Antun čuvao i sakrila ga je na tavanu njihovog stana. Sada ne znam zašto Marija sve ove svoje strahove i pretpostavke nije saopštila i vinkovačkoj policiji. Marija je ovaj pištolj sakrila na tavanu njihovog stana zato što je pre toga obavila konsultaciju sa nekim svojim prijateljicama koje su zdravstveni radnici i koje su joj rekle da se često dešava da kada čovek doživi moždani udar, posle u tom oporavnom procesu koji nastaje, može da se desi da padne u duboku depresiju. I Marija se nekako u dubini duše plašila da će njen Antun taj pištolj da upotrebi tako što će oduzeti sebi život. Kada se sve ovo sagleda, Marija je ovo uradila iz ljubavi prema Antunu. I mislim da je ta ljubav išla baš onako malo i previše i da upravo zbog te ljubavi ona svog supruga i nije prijavila zagrebačkoj policiji zbog pretnji koje je Antun upućivao njoj i nekom fantomskom ljubavniku koji je navodno bio negde u šteku u njenom stanu. Kako je to Antun zamišljao. Jer svaki dolazak za Zagreb bio je generalni pretres stana sa ciljem da se pronađe ljubavnik. I dok je Antun tražio tog fantomskog ljubavnika po stanu, na opšte čuđenje i zaprepašćenje njegove supruge Marije, nije ni u podsvesti znao koliko ona zapravo njega voli. Iako ga je možda varala sa nekim, iako je bila i zaljubljena u nekog osim njega, to je 100% neki glumac iz neke španske serije. Jer u tom periodu malte ne 50% žena na prostoru Balkana bilo je zaljubljeno u nekog glumca, da li iz latinoameričke serije ili iz španske. U jednom trenutku, ja čak sam bio ubeđen da kada prođete pijacom ili ulicom kroz centar grada, čujete španski kao da ste recimo u Madridu, a ne u Beogradu ili Zagrebu, jer žene su počele između sebe da govore španski prilikom povratka sa pijace. Ne samo gospođe u srednjim godinama, čak i devojke su bile zaljubljene u te španske i latinoameričke glumce. Znači, španski se govorio po našoj sredini kao da smo u Argentini ili u Madridu. To je bilo tako, a sada ko hoće da prizna, prizna, ko neće, neće. Verujem da je to bio slučaj i sa Marijom. Tako da iako je Marija bila zaljubljena u nekog dasu, onda je to sigurno bio Federico Rivera. U realnosti, na javi, Marija nije imala apsolutno nikakvog muškarca sa strane, nikakvog švalera, ona je i dalje volela svog supruga Antuna. I u njemu je videla sigurnost i plašila se za njegov život. Zato što je ovaj čovek obezbeđivao finansijsku sigurnost ne samo njoj, nego i njihovoj deci. I ona se plašila da ako ostane bez Antuna, na bilo koji način, bit će ugrožena ne samo njena životna sigurnost, nego i sigurnost njene dečice.
Tako da ona je po svaku cenu želela svako dobro svom suprugu, kao i svaka normalna žena. Međutim, to njeno ubeđivanje koje je ona nekada znala prema Antunu da iskaže i onako sa maltene jačim tonom, kod njega je izazivalo još veću teoriju zavere koju navodno Marija ima prema njemu. I bio je ubeđen da ona na svaki način želi da ga raskući, da ga uništi, da li putem neke magije, da li putem tog nekog fantomskog ljubavnika koga je sada naoružala, baš ni manje ni više nego njegovim ličnim pištoljem. I sa sigurnošću je zamišljao kako njih dvoje dele novac, koji je on godinama i godinama sticao. Tu Antun sada pokazuje jednu totalnu sebičnost. A zašto? To nije bio samo njegov novac. To je bio i novac njegove supruge. Zato što mu je ona bila sve to vreme podrška u životu. I kada mu niko nije verovao da će uspeti jednog dana, ona je verovala u njega i govorila mu je da će on ostvariti sve svoje snove. I sada odjedared su se našli u jednom košmarnom snu. Marija je sada ne sa nestrpljenjem očekivala njegov dolazak za Zagreb, nego je sa strahom živela svakog dana da li će se Antun od nekud pojaviti. U tom nekom turbulentnom načinu dešavanja i odvijanja događaja u životu bračnog para prošlo je i leto. Došao je septembar 2004. godine. I baš tada, negde sredinom nedelje, Antun ponovo odlazi za Zagreb sa ciljem da pronađe u svom zagrebačkom stanu lični pištolj. Odlazi kod svoje supruge, nastaje velika svađa. Prvo je normalno pregledao ceo stan, tražio je njenog ljubavnika, gledao je po onim ormanima i na kraju se obratio svojoj ženi i rekao je: ja ne idem iz stana dok mi ne predaš pištolj. Tek kada je otvorio frižider i kada je u onoj komori za duboko zamrzavanje počeo da pretura po nekim stvarima, ono smrznuto povrće i to, ona je rekla: čoveče, pa šta tražiš, ne tražiš valjda sada ljubavnika u zamrzivaču? On je rekao: ne, tražim pištolj i bez pištolja ne idem. I tada je i istukao Mariju. I posle te svađe, kada je dobila batine od Antuna, Marija je odlučila da sa njim krene za Vinkovce i da mu kaže gde je pištolj i da mu ga lično i preda. Zapravo, ona je pokušala da ga ubedi da ide nazad za Vinkovce i da ode na tavan i da tamo na jednom mestu pronađe pištolj. Međutim, on je rekao: ne, sada me ne zanima da li je to na tavanu ili u podrumu, ti ćeš mi tamo predati taj pištolj. I onda ću biti siguran da ti u stvari taj pištolj nisi ovde donela kako bi ga dala nekom svom novom frajeru. Kada je to čula Marija, ona je krenula s njim za Vinkovce iz Zagreba i kada su došli u svoj stan u ulici Kralja Zvonimira broj 2, opet je nastala velika svađa. Tu je Marija najverovatnije po drugi put dobila dobre batine. I ja sada ne znam zašto je ona sve to tolerisala. Trebalo je tada da pozove policiju. Zapravo to je trebala da uradi još u samom Zagrebu. Nije ni trebala da polazi za Vinkovce. Međutim, tu njihovu svađu čule su i komšije. Nije to bila neka obična svađa, to je bilo svašta nešto. Tu su bile i psovke. Na kraju mu je ona i rekla da je ona sve vreme bila uz njega, da ga ona i dalje voli, da je njemu potreban dobar lekar i da se s njim nešto dešava ozbiljno što se zdravlja tiče i da ona misli da je on psihički totalno otišao u aut. Ona mu je, kako i sama kaže, govorila da on se malo smiri, da misli na zdravlje, da stane na loptu, ali da je zaista sada pretrčao sve te priče, da je
debelo ušao u ofsajd, nego je istrčao i u aut i da on više ne može da se vrati u igru na takav način, nego je postao totalno paranoični čovek i opasan ne samo za sebe, nego se ona plaši i za svoj život. Kada je Antun rekao da pođe s njim, da mu da taj pištolj, ona je rekla, ma mislim, i ti i pištolj idite do đavola, on se nalazi gore na tavanu i u toj i toj kutiji je. I ti i taj pištolj idite u Peršin, na kraju krajeva. I Antun je otišao gore na tavan, dok je Marija legla u svoj krevet i nastavila je da plače. 5 minuta posle toga otvaraju se vrata i Antun Dekanović, kao pravi gangster, puca u svoju suprugu. Pogodio je nesretnu ženu pravo u grudi. I ona je odmah onako klonula, jer je taj metak kalibra 7.65 bio zapravo smrtonosni hitac. Antun je onda napravio brzinska još 2 koraka, prišao je do nesretne žene i ispalio joj još jedan hitac u leđa. Sada, to je pištolj kalibra 7.65, čiji se pucanj baš jako čuje. I nije mi jasno sada da su komšije čule svađu, da su čule psovanje. Sada u ponoć, kada je sve mirno, kada neki zvuci nisu zagušeni bukom saobraćaja u jednom mestu koje nije Velegrad kao što je Zagreb, nego radi se znači o centru Vinkovaca, niko ne čuje 2 pucnja iz pištolja. To je malo čudno. To se desilo tačno u ponoć i kada je Antun proverio puls svoje supruge Marije i kada je bio siguran da njeno srce više ne radi, on je preduzeo sledeće mere. Hteo je da ukloni tragove zločina. Uzeo je jednu veliku putnu torbu i skinuo je onu pižamu i bade mantil sa nesrećne žene. To je stavio u jednu kesu, a onda je tu kesu stavio u torbu, a u drugu torbu i u drugu kesu stavio je krvavu posteljinu preko koje je žena ležala. Zatim je onako ženu spustio na pod, potpuno nagu, i odvukao je jedva do kupatila. Stavio ju je tamo u kadu, a onda ju je istuširao. To je sve uradio sa ciljem da otkloni krv sa njenog tela. Vratio se, znači, posle ponovo do hodnika, sve je to očistio džogerom, otišao je do kreveta, stavio je novu posteljinu, izvadio je iz ormana stvari, odnosno novu pižamu za svoju suprugu, stavio na krevet, dovukao je ponovo onako istuširanu pored kreveta, stavio je u fotelju, isfenirao, onda ju je obukao u novu čistu pižamu i u novi bade mantil. Smatrao je da tako radi savršeni zločin, bez tragova. Znači, nema tragova rupe od metka na njenoj garderobi, odnosno pižami, nema veliki trag krvi koji je nastao kada ju je ubio, nema zapravo sada nikakvih tragova, jer kada srce ne radi, nema ni krvarenja. On je uzeo njenu šminku, lepo je našminkao, stavio je kreme, one za spavanje, a onda je u one rupe od metka, koje su bile na njenim grudima i leđima, stavio veliku količinu kreme i pudera. Sve je on tako to upakovao i nesretnu ženu je posle, kada ju je obukao, stavio ponovo u krevet sa čistom posteljinom. Tu je naravno bio i Jorgan, on ju je sve onako lepo ušuškao i rekao je, sada spavaj, evo došlo je malte ne i jutro, pogledao je na sat, bilo je nešto više od 2 sata, znači ta njegova akcija likvidacije i prikrivanja tragova zločina trajala je preko 2 sata.
I onda je potpuno hladnokrvan otišao u drugu sobu koja se nalazila samo par metara od mrtve žene, legao i zaspao. Probudio ga je ujutru sat u 8 časova, ustao je, spremio se i otišao na posao. Kada je ušao tamo, seo je, pozdravio se znači sa sekretaricom, rekao je kako ste, da li ste dobro, da li ste raspoloženi da popijemo kavu, a onda se setio da je nešto zaboravio i to nešto veoma važno. I rekao je, ajde za 10 minuta odloži kuvanje kafe, moram nešto ići do stana, zaboravio sam tamo nešto da uradim i vraćam se posle 10-15 minuta. I Antun Dekanović odlazi do svog stana i odmah po ulasku u isti, on je odmah zapazio 2 torbe u koje je spakovao pištolj i one krvave stvari. Eto koliko je Antun bio savršeni zločinac. On je glavne tragove zaboravio u hodniku svoga stana i da je slučajno njegov sin ili ćerka u tom trenutku htela da dođe iz Zagreba da obiđe svoga oca, ona bi naišla na tu torbu i na te tragove koje je on ostavio. Ali dobro, sada da ne ulazim u te šta bi bilo kad bi bilo, on je torbe odmah uzeo i odneo ih je u podrum. I sakrio ih je iza gorionika. To je znači odmah dole otišao, verujući da je to idealno mesto da se tu nešto tako sakrije, jer je najverovatnije još kao dete od svog oca naučio da kada treba nešto sakriti, obavezno to treba uraditi u podrumu. I vodeći se tim idejama da je to sve sada sigurno i da to policija neće pronaći, on se vraća na posao, on zove jednog svog prijatelja, ni manje ni više nego lekara koji radi u domu zdravlja u Vinkovcima, poziva ga da se nađu na piću. I naravno lekar je bio oduševljen kada je čuo da ga Antun Dekanović lično zove za Boga, pa zove ga glavni tajkun iz Vinkovaca. I sigurno je mislio da se radi o nekom problemu koji je vezan za njegovo tajkunsko zdravlje. I onda ga je taj lekar zapravo pitao onako iz znatiželje, dobro, šta u stvari vas uopšte muči, zašto ste me pozvali? Na to pitanje Antun Dekanović mu predlaže da on kod kuće ima mnogo bolji viski i da pređu tamo u njegovu kuću kako bi uz dobru čašicu viskija popričali o problemu, kako ne bi cela čaršija čula i pričala o tome. I gospodin lekar je pristao i oni su ušli u kuću. I onda mu je Dekanović sipao viski, sve je to lepo servirao i onako još uvek zbunjenom lekaru je rekao, sada će moja supruga da vam servira neko meze uz piće kako bismo bili opušteniji, a i ona će nam se pridružiti. I onda je dodao predlog koji je zapravo bio kao grom iz vedra neba. Zamolio je zaprepašćenog lekara da ode do spavaće sobe gdje spava gospođa Dekanović kako bi je lično on probudio. I doktor je bio zaprepašćen. Rekao je, gospodine Dekanoviću, ja da odem da probudim gospođu. Kaže, molim vas, idite, probudite je vi, jer ja sam ovde sada trenutno zauzet dok nasečem ovaj najbolji kraški pršut. I ovaj čovek je onako sav zbunjen otišao ne znajući šta ga snašlo. Otišao je u stepenice kao da ide stepenicama kojim idu konkubine u sultanov harem. I ja ne znam kako je sada ovaj gospodin koji je bio njegov gost uopšte pristao na to da ode gore na sprat Antunovog stana i da probudi gospođu koju faktički i ne poznaje. Njemu je Antun rekao da se gospođa zove Marija i da je probudi kako bi im skuvala kafu. I sad ovaj gospodin odlazi, viče spavaće sobe Marija, Marija, gospođa Marija kuca na vrata i ulazi u spavaću sobu.
Ne znam ja šta je očekivao, možda je žena ustala sada i oblači se onako polugola ili kako se već dame izgledaju u trenutku buđenja. Mislim, ja bi sve mogao da uradim, ali kažem vam, to nikada ne bi mogao da uradim. Osim ako to nije neka službena radnja. Ja ne znam sada kako je to policija uzela u obzir kada je uzimala izjavu od ovog gospodina, ali on je ušao u Marijinu spavaću sobu i video je da Marija i dalje spava. I sada umesto da se vrati i da siđe dole i da kaže: Antune, gospođa Marija spava, idite je probudite vi. On sada prilazi i sada ja ne znam, možda je pomerio i onaj organ. On viče: Marija, gospođa Marija, i istrčava iz spavaće sobe, dolazi dole uplašen i kaže: gospodine Antune, ne znam kako da vam saopštim, vaša gospođa izgleda da je preminula. Zovite odmah hitnu pomoć. I onda Antun počinje da glumata, pada onako izbezumljen u fotelju, kaže: molim vas, ja nemam snage sada da pozovem, molim vas pozovite hitnu pomoć, da odmah dođu. I sada ovaj gospodin, verujući da zove hitnu pomoć, on je mahinalno okrenuo policiju. I kada je dobio policiju, kada je rekao šta je video u spavaćoj sobi na adresi Kralja Zvonimira broj 2, on je pitao dežurnog policajca: da li ćete vi obavestiti i hitnu pomoć ili da ja ponovo zovem? Policajac je rekao: ne, zvaćemo hitnu pomoć mi i mi odmah dolazimo. I posle 15 minuta policija je zaista i došla. Pitali su odmah ko je zvao policiju, gospodin se javio, rekao je ja, rekao je šta je video gore na spratu, policajac je otišao, pogledao je, video je zaista da se radi o mrtvoj ženi koja leži u krevetu, pozvao je svog šefa i rekao je: gospodine, ovde se zaista radi o mrtvoj ženi i mislim da je smrt nastupila prirodnim putem, ali molim vas, organizujte ekipu za uviđaj. I naravno, odmah su došli krimi tehničari, kao i lekar. Pregledali su mesto dešavanja, Antuna su za to vreme odvezli do bolnice zato što je dobio nervni slom, gospodina su uputili, odnosno odvezli do policijske stanice kako bi mu detaljno uzeli izjavu. Za sve to vreme policija radi uviđaj. Javni tužilac koji je bio dežuran za taj dan došao je i rekao je da mora da se uradi obdukcija tela. Telo je odvezeno na obdukciju i posle samo sat vremena dežurni lekar sa obdukcije zove šefa policije i kaže: moram vas obavestiti da je Marija Dekanović zapravo ustreljena sa 2 metka i molim vas pošaljite i nekog inspektora iz krimi tehnike koji će prisustvovati radu i obdukciji. Policajci su bili sada u šoku. Oni obično kada se naiđe na takav slučaj da je neko preminuo tako što je ustreljen iz pištolja, odnosno iz vatrenog oružja, nailaze i na veliku količinu krvi. Ali u ovom slučaju to nije bilo tako. Zapravo, oni nisu znali da je Antun Dekanović pokušao da otkloni tragove svog zločina. I dok se Antun Dekanović oporavljao na odeljenju psihijatrije od nastalog šoka, kada je čuo znači da je njegova supruga preminula, policija je radila uviđaj, bogami, dosta detaljno. Pronašli su i male tragove krvi u kupatilu ovog istog stana. Takođe su pronašli i jedan trag krvi koji se nalazio, ne znam iz kog razloga, na samom tavanu. Takođe su pronašli i jedan trag krvi koji se nalazio u hodniku, koji je vodio od sobe do kupatila. Uradili su i pregled kompletne zgrade, odnosno pretres, i u podrumu ovog stana pronalaze i 2 torbe iza gorionika, u kojima se nalazi pištolj iz koga je izvršeno ovo krivično delo, kao i garderoba nesrećne Marije, koja je u tom trenutku kada je ubijena
bila na njoj. Tu su već bili veliki tragovi krvi, rupe od metka, kao i tragovi cepanja te odeće koji ukazuju na to da je ta odeća strgnuta, znači sa nečijeg tela, a ne iskinuta. I to je sve ukazivalo da je Antun Dekanović izvršio krivično delo ubistva svoje supruge Marije Dekanović i da je pokušao da na ove, po meni da kažem, malo neobične i lucidne načine prikrije ovo krivično delo. Zapravo, on je hteo da ovaj čovek kome on i ne zna ime, kao slučajno pronađe njegovu suprugu, da on prijavi da je video suprugu Antuna Dekanovića, zapravo Mariju, u njenoj spavaćoj sobi kako leži mrtva i da policija neće primetiti nikakve tragove krvi, da neće biti obdukcije, nego će samo da naprave zapisnik i da proglase Mariju Dekanović mrtvom i da je smrt nastupila prirodnim putem. Međutim, to možda može u nekom filmu gde je režiser i reditelj jako loš i gde je produkcija jako jeftina, ali u Hrvatskoj i kod njihove policije to ne može da prođe. I oni su otkrili da je Antun Dekanović ubica svoje supruge Marije. I on je prebačen u istražni zatvor u Osijek. Ovde je bio skoro godinu dana, nije priznao izvršenje krivičnog dela nikada, obavio je mnoge razgovore i sa psiholozima i sa psihijatrima, pričao je o lošem odnosu između njega i njegove supruge Marije, kako je ona navodno nekom crnom magijom htela da ga ubije, te da je imala ljubavnika, te da je planirala da ga likvidira sa tim ljubavnikom i svakakve gluposti je ispričao, ali istražnim organima, istražnom sudiji i tužiocu nije pričao ništa. Antun Dekanović se branio ćutanjem. Dobio je i svog advokata, naravno on je bogat čovek, imao je dobrog advokata, isti ga je spremao za sud, za odbranu i tvrdio je istu priču koju je govorio i Antun. Da Antun Dekanović nije izvršio ovo krivično delo ubistva Marije Dekanović. Ali sve je ukazivalo na to da je zapravo Antun ubica i da je u svojoj bolesnoj glavi smislio način kako da to organizuje kao savršeni zločin. Međutim, nema savršenog zločina. A sve ovo što je uradio Antun Dekanović je zapravo jedna amaterska priča i pokušaj imitacije savršenog zločina i klasičan primer femicida. Jer sa kakvim pravom je on oduzeo život majci svoje dece, koja je brinula o njima i koja je imala velike planove za njih. I na kraju krajeva, ta žena je volela Antuna Dekanovića. Za to vreme, dok je bio u istražnom zatvoru u Osijeku, doživeo je još 2 šloga. Bio je baš onako nervno rastrojen. 15. avgusta 2005. godine on je uspeo da izvrši i samoubistvo vešanjem i stavljena je tačka na ovaj sudski postupak. Antun Dekanović je jedna ovako baš nesrećna priča uspešnih biznismena koji ne znaju kada treba da malo prikoče, jer su zašli možda u neke srednje godine i da treba malo više da posvete pažnje sebi, svome zdravlju i pre svega svojoj porodici i uspehu svoje dece. Jer sve ono što su stvarali, ako se ne stavi u funkciju napretka porodice, je beznačajno i bezvredno. Antun Dekanović je imao pogrešan način razmišljanja o svom poslovanju i o raspolaganju svojim imetkom, a svojim postupkom ubio je zapravo osobu koja ga je volela najviše na ovom svetu, Mariju Dekanović, majku njegove dece.
I mislim da i ovo samoubistvo koje je izvršio u zatvoru samo još jedan čin njegovog kukavičluka. Trebao je zbog svoje dece da sačeka presudu koju će mu izreći sud i na kraju krajeva, ako se dokaže njegova nevinost, da bude i oslobođen. Međutim, na kraju krajeva, Antun Dekanović je bio jedna velika kukavica. I tako će ga narod i pamtiti. Što se tiče Marije Dekanović, ja mislim da je napravila dve greške. Pre svega morala je da zna da posle šloga njen suprug može imati ozbiljnih psihičkih problema. I trebala je da se usmeri ka tome da mu obezbedi najbolje psihijatre i najbolju zdravstvenu negu. Ja znam da je briga o deci na prvom mestu, ali morala je da se posveti i svom suprugu. Drugo, kada je Antun počeo njoj da preti i da je tuče, istog je trebala odmah prijaviti policiji. Ako se plašila za njegov život i zbog toga sklonila pištolj na taj tavan, trebala je da preduzme i sledeće korake. Savet sa psihijatrima, a obavezna prijava i razgovor i sa inspektorima policije. Kako bi oni Antunu Dekanoviću na najzakonitiji način isti oduzeli, a ne da od svog supruga, koji je, znači, bolestan, koji je pretrpeo ko zna kakve promene u svom mozgu i koji je sigurno zašao malo u neke paranoidne priče, malte ne doleva na taj način ulje na celu tu vatru koju je on palio u smislu teorije zavere oko njega i na kraju je iz najbolje namere skrivanja tog pištolja da bi zaštitila život svom suprugu potpisala svoju smrtnu kaznu. Ne onog trenutka kada je rekla tvoj pištolj se nalazi tu i tu, nego je potpisala svoju smrtnu presudu one sekunde kada je krenula iz Zagreba za Vinkovce. Drage dame, ako vaš suprug doživi, recimo ne daj Bože, moždani udar, preduzmite sve mere njegovog lečenja tako što ćete se konsultovati sa njegovim psihijatrima. Jer iako on izgleda da se dobro oporavio, da nema nikakve te fizičke nedostatke, budite sigurni da je njemu psihijatrijska terapija potrebna minimum 2 puta mesečno. Imam prijatelja koji je isto kao Antun bio jedan od jačih ugostitelja u gradu Beogradu i imao je moždani udar. On je na prvi pogled pravi dasa. Bavi se i dalje ugostiteljstvom. Ali on je sam svoj pištolj koji je imao uredno na dozvolu predao policiji grada Beograda kao isto jedan postupak vraćanja svoje vozačke dozvole. Vratio je svoju vozačku dozvolu i svake 2 nedelje odlazi kod psihijatra na psihijatrijski pregled. I ja smatram da je to ispravno i da svako tako treba da razmišlja i postupa kao on. Da je Antun Dekanović tako radio, mislim da bi još uvek bio živ, a i njegova supruga. A njegova deca bi bila srećnija jer bi imala oba roditelja. Tako da postoje neke stvari koje ne mogu da se mere novcem i ne mogu da se kupe parama. Život je nešto najvrednije i čuvajmo pre svega živote onih koji nas najviše vole na ovom svetu. I moramo im verovati. Dragi prijatelji, ja u ovom slučaju ne bih imao više šta dodati, osim da ne sme biti zaboravljen. Jer ovakve stvari se dešavaju u celom regionu i ponavljaju se neprestano. Vaše mišljenje bih kao i dosad voleo da čujem u komentarima koje ćete napisati, a do sledeće čudne priče ja vas pozdravljam.